Znaš li ko je najveći čarobnjak na Balkanu? Nije Merlin, nije Harry Potter, to je Saša Matić. On uđe u kafanu, sedne za klavir i magija. Posle 3 sekunde cela sala peva "Ko te ljubi ovih dana?" Ljudi plaču, grle se, naručuju flaše koje ne mogu da plate. Brate, i Saša ne svira klavir. On otvara tuđe rane na daljinski. Saša je jedini pevač kome ne treba scenografija. Ostali plaćaju milione za vatromete, lasere, plesače, što vise sa plafona. A Saša samo sedne, otvori vino i kaže "Dobro veče Beograde." I ljudi već razbijaju čaše o zid. To je ekonomija pevanja, minimum ulaganja, maksimum suza. Ima on onu foru, šali se sam na svoj račun. Kaže, kad sam bio mali, braća su igrala žmurke sa mnom. Oni se sakriju, ja brojim i uvek pobedim. Publika u transu, on od jedne rečenice napravi šou, a njegove pesme su posebna kategorija. Brate, to nisu pesme, to su dijagnoze. Odeš kod doktora, on ti kaže imate visok pritisak. Odeš kod Saše, on ti kaže poklonite mi nju na jednu noć. I ti odmah znaš šta ti je. Gde god da nastupa, ljudi ga slušaju kao da svira državnu himnu. Na svadbi, koncertu, u kafani, pa čak i u taksiju. Zamisli scenu, taksista vozi par što se razvodi. Žena viče, muž pakuje kofere u glavi, a onda taksista pusti Sašu. Posle 2 stiha, oni se mire. Dobro, izvini, a i opet. Brate, ni advokat nema tu moć, samo Saša Matić. A zamisli ga na festivalima. Svi pevaju turbo, EDM, trap. I onda izađe Saša. Ljudi što su došli zbog DJ-a odjednom skidaju majice, grle nepoznate i pevaju "Kralj izgubljenih stvari". Brate, to nije festival, to je masovno krštenje u suzama. Kažu da kad Saša dođe u kafanu, konobari unapred naruče duplo više čaša, jer znaju pola će da se polomi čim on krene prvu strofu. Jedan konobar priča, brate, kad on svira, ja ne nosim tacnu, nego džak. Lakše je tako. I ono što ga izdvaja, niko ne može da ga mrzi. Neki pevači imaju hejtere, ali Sašu vole i klinci, i dedice, i babe, i političari, i opozicija, i vlast, i gastarbajteri. Kod njega nema podele. On je kao burek, svi ga vole, samo se svađaju da li je bolji sa sirom ili mesom. Saša ima takvu harizmu da i kad pogreši, to postane hit. Jednom na koncertu kaže, ljudi, evo pevaću vam novu pesmu. Krene "Kralj izgubljenih stvari", a publika vrišti i peva od prvog stiha. On zastane i kaže, dobro, svi ste vi kraljevi izgubljenih stvari, ja sam samo kralj izgubljenih ključeva. Publika pada, aplauz 5 minuta. Znači, čovek i kad se šali, ispadne mu pesma. A legende kruže o njegovim svadbama. Ako na svadbi nema Saše Matića, to se ne računa kao svadba, nego kao probna večera. Čak i mlada umjesto da kaže, pusti Sašu i bit ću tvoja. Kuma plače, mladoženja plače. Čak i pečenica na stolu izgleda emotivno. I znaš šta je fora? Kad peva na svadbi, ljudi zaborave na hranu. Punjene paprike stoje netaknute, sarme se hlade, a kum već na stolu igra kolo sa bakicom od 90 godina. Konobar dolazi do Saše i kaže, brate, stani malo, nestalo mi čaša, svi ih lome. A Saša mrtav ozbiljan, idi po plastične, da ne štetimo budžet. To ti je ekologija po kafanskom receptu. A zamisli scenu, Saša svira, poklonite mi nju na jednu noć i svi gosti iz svadbe izbijaju na parking. Svadbena torta stoji sama, ali pola kafane već zove bivše devojke. Nije to pesma, to je masovni psihološki okidač. TikTok generacija ga obožava. Zamisli klinca iz Zaječara od 15 godina, pre Saše sluša drill, trap, autotune, keče na glavi, lažni lanac oko vrata. Posle Saše, u odelu, sipa vino u čašu i kaže, brate, ja sam boem. To je transformacija. Od Fortnite do kafane za 3 minuta. Imaš i te klipove gde deca uče njegove pesme napamet, pa pevaju na rođendanima. Umesto torte sa svećicama, klinac duva sveće i peva, ko te ljubi ovih dana? Roditelji u šoku,
baka u transu, a tetka viče, to je naslednik prave muzike. A ono što je najjače, i klinci i starci ga vole isto. Nema podele. Jedan lik iz gimnazije i deda penzioner stoje jedan do drugog, pevaju isti refren i grle se kao da su išli zajedno u školu. Saša je jedini pevač koji pravi mirenje generacija. I znaš da ga ljudi bukvalno zovu da spase brak. Žena spremi kofere, muž očajan. On pusti Kralj izgubljenih stvari i kaže, molim te, poslušaj Sašu, nemoj mene. Žena zastane, sedne i kaže, dobro, ajde da probamo opet. Brate, to ti je bračni terapeut, ne pevač. Ali ono što ga čini posebnim, to je njegov glas. Brate, kad Saša zapeva, ni policija ne piše kazne. Zaustavi patrola lika što vozi 120, a iz kola grmi, poklonite mi nju na jednu noć. Policajac samo klimne glavom, aj vozi, ali pusti mi drugi refren. To nije pesma, to je amnestija na CD-u. Ima onaj fazon s publikom, peva pola pesme, a ostatak publika. On digne ruku, čuti, a hiljade ljudi pevaju iz sveg glasa. To više nije koncert, to je masovna terapija. Ljudi izlaze kao da su bili na grupnoj psihoterapiji. Šta ti je Saša rekao? Da se pomirim sa bivšom. A njegova autoironija je posebna. Zamisli ga kao motivacionog govornika. Dragi prijatelji, uspeh je kada 20 godina sediš za klavirom, pevaš o tuzi, a ljudi ti plaćaju da lome čaše. To je jedini biznis model gde gubitak stakla postaje profit. I ono što je najlepše, kod njega nema podele. Njega vole i studenti, i kafanski ljudi, i domaćice, i taksisti, i političari, i gastarbajteri. Gde god da peva, atmosfera je ista. Svi se grle, mire, ljube. Saša je kao balkanski Wi-Fi, spaja sve bez lozinke. Zamisli ga na svetskoj sceni. U Njujorku, u Carnegie Hallu, svi očekuju Beethovena, a on krene. Ko te ljubi ovih dana? I cela sala plače. Ameri se gledaju, ne znaju reči, ali plaču. To je Sašina moć. Ne trebaš da znaš jezik, suze ti same objasne. Imaš i taj mit. Ako ga jednom čuješ uživo, posle 3 dana i dalje ti zvoni u glavi. Ljudi idu na posao, sede u kancelariji i mrmljaju Kralj izgubljenih stvari. Kolege ih pitaju, šta ti je? Ništa, Saša me pogodio. To nije pesma, to je sindrom. A fora je što on ima i posebne fanove, oni što mu šalju bizarne poruke. Saša, možeš li da dođeš na krštenje samo da otpevaš jednu strofu? Ili, Saša, dođi da mi otpevaš na ispraćaju u vojsku, da bude lakše. Čovjek postao personalni psiholog za narod. I zamisli ga u starosti. Ima 80 godina, sedi za klavirom, kosa seda, a glas isti. Unuci ga pitaju, deda, šta si radio kad si bio mlad? On povuče dim cigare i kaže, ja sam bio alfa kafane. To je jedina alfa titula koja se priznaje i kod nas. Na kraju, Saša nije samo pevač. On je institucija, brate. Kad zapeva, ljudi ne znaju jel da se smeju, da plaču ili da se zaljube. Zato je svaka njegova pesma kao vožnja. Kreneš srećan, završiš pijan, ali srećan. I zato, dame i gospodo, kad sljedeći put čujete njegov glas, znajte, to nije samo muzika. To je životna lekcija upakovana u vino, klavir i osmeh. A Saša, on će i dalje sedeti za klavirom, zatvoriti oči i od prve note naterati vas da se setite i ljubavi, i tuge, i sreće, sve u isto vreme,